Filip Vasilevski, 25 godina, Skoplje, Makedonija. Tu su devojka i majka. Dobrodošle. Dođi. Dođi do trećeg kruga. Pa dođi dalje. Parni valjak je u pitanju, je li tako? Profesorka njegova je... Marija Šipović. Ne, doka, da, dobro. Dođi, zaboravi. Nudim ti noći čarovne i buđenja u postelje puno šećera. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena, puno plodova koje nitko ne treba. Zaspao bih sada ja na tvojim rukama. Budio se ne bih nikada. Neka vreme samo broj svoje godine. Meni je već dosta čekanja. Lepo peva, dečko. Nije loš. Zaboravi. Nudim ti noći čarovne i buđenja u postelji puno šećera. Meni lepo, čoveč. Lepo, lepo. Balada, klavirsko izdanje, Parnog valjka. Aki Rahimovski u originalu, a Filip od Zvezdama Granda. Vlado Georgijev, jel? Sakao li on ovu muziku? Saka, a? Dobro. Nije ljubomoran, jel? Ne. Kaže devojka da nije. Pomalo, koliko treba, jel? Da staneš nogom tu zemlja se trese i uvek takve kao ti mi se dese. Svi te gledaju, svi bi da te imaju. Oh. Sad je po tome, falšu. Možda da prekidaš ljude na pola, kad igraš rušiš svo piće sa stola. Svi te gledaju, svi bi da te imaju. Ti zavodiš ljude, kažeš da Ćao, nije tako. Ja bez tebe ne mogu, s tobom mi nije lako. Nije mi lako. Nisam ljubomoran, nisam, ali hoću da znam. Jesmo li jedno za drugo ili prolazna stvar? Ako pogledaš drugom, drugo pogledaš u ja. Jer sve što možeš ti, mogu i ja. Ako pogledaš drugom, drugo pogledaš u ja. Jer sve što možeš ti, to mogu i ja. Jedno. Jedno, stvarno, da. Tako? Još malo. Dva. To je to. Dva glasa, to je to za Filipa Vasilevskog, koji dolazi iz Skoplja, Severna Makedonija. Tako je, dobro večer. Da, evo Ana i Sneža, vidimo njihove tastere upaljene, dakle dva znaka podrške, što govori u prilog tome da sa dva glasa ti moraš da napustiš pa, večeras ovo takmičenje. Pa nevoljno sam dala ovaj glas. Dečko je talentovan, to se čuje, i lepo pevaj, ali nema energije, nema interpretacije, nema anemično jedno pevanje, da. Ali zaslužio si makar dva glasa. Da. Bosanac? Pa, Ana, uze mi reč iz usta. Dinamika ništa, šuškanje, insistiranje na tom šuškanju iz prve pjesme je preneseno u drugu Vladinu pjesmu koji to ipak pjeva muškije. Ti to pjevaš onako neutralno neki nešto, no, šlepuješ se, pjevaš nazad iza matrice, čekaš da ono... Taram,
tere, tere, a ti tara, tira, tari, tata, mislim. Ali jedina dobra stvar što je tonski dobar i to je jedino što je dobro. Ona još da tonski nije valjao, bilo bi onda sve, govorimo šta ne valja tonski. Nije tebi loša ni boja, samo da se ne bekelješ njanjavo. Šta da ti kažem, čega ba, hajde. Jelena. Pa što je najveći paradoks... Ti, dečko, odlično pevaš i jako ti je lepa boja glasa. I ti zaslužuješ da ideš dalje. Ali u stvari ne zaslužuješ da ideš dalje. A hoćeš da ti kažem zašto. Zato što si ti sebi sam svoj najveći neprijatelj. Tako je, to je. Ti si sebe upropastio večeras. Pokazuješ rukicu. I trese ti se rukica Marija, ali neće ti Marija pomoći. Sam ćeš sebi pomoći. I nikad ništa u životu nećeš napraviti ako budeš pokazivao tu istetoviranu rukicu. I si se uplašio. Onda bre, idi bre, radi bre, kao u banci bre, tamo udaraj pečate bre. Moraš da pobediš sebe. Pravo je. I morate da pobedite sebe. Vežbajte, ne znam, skinite se goli i trčite kroz prometnu ulicu. Ništa da, to ne boli. Da pobedite strah, da pobedite tremu. Ti si zaslužio da ideš dalje, nisi otišao dalje zbog sebe. Krivi sebe, mentor s ovim nema veze. Dobro. Ja, što Marija kaže na sve to? Čekajte. Ja sam znala da će ovo da se dogodi. Žiri je 1-1 u pravu. Filip je dolazio u Beograd iz Makedonije na probe. Ja i tad je dolazio, bio onako samo nešto usporen, zbunjen. Ja bih rekla da ti nisi spreman za ovo takmičenje, nisi spreman. Ovo je ono borba za opstanak, lavovi, tigrovi, jedemo živu decu. Tako da mislim da ti moraš da prođeš još ono, mnogo pevanja i malo iskustva i životnog, ovo što ti je Žiri rekao, pa da se vratiš i da se boriš sam sa sobom, sam za sebe, sam zbog sebe i tako dalje i tako dalje. Meni je drago što ste upoznala, želim ti se najbolje u nove godine, hvala na pažnji, doviđenja, budi dobar moma kao što jesi. I to je to. Znači, još jednom da ponovimo, sa 5-6 glasova kandidati idu direktno u... Sljedeći krug sa 3-4 u Baraž, sa 0-1 i 2 glasa, eventualno 2 glasa, ispadaju. Prema tome, isposi, doviđenja. Da, tako stoje stvari, tako su pravila i ključna reč i zaključak. Nakon ovog pevanja je definitivno borba. Dakle, tražimo ovde to na sceni, malo žara i malo mnogo borbe.